Sve češće se govori o ulozi žena u tom kriminalnom svetu, o tim starletama koje službe vrbuju da bi kontrolisali kriminalce, odnosno da bi znali šta koji su njihovi planovi. Ma šta priči, jasno. Prenose drogu, izvlače informacije od suprotne strane, mogu čak i da ih otruju, da ih nameste protivničkoj ekipi da budu pavke likvidirani, onda služe za kompromitaciju što dama me u ljubavni čin nekoga, ovaj bude tajno snimljen ili ozvučen, pa ga onda posle ucenjuju da će mu to pokazati ženi, porodici i tako dalje i tako dalje. One se koriste maksimalno za razne, pa čak i za obaveštajne poslove se koriste. Zato vidimo da je nekima zabranjen ulazak u Srbiju i Crnu Goru. Naravno, naravno, Pavke, naravno. Koliko je zapravo, da kažemo... Jel, vidi, Pavke, ti imaš, evo ovo moram da kažem, ti imaš jednu situaciju u Srbiji. Znači, ovde se po potrebi neke stvari aktiviraju i napravi se od njih neki, kako bih rekao, slučaj, Pavke. Ti imaš godinama, zadnjih 20-30 godina u Lipovačkoj šumi. Era Ojdanić u motelu organizuje mis Lipovačke šume. A to su deca od 15-16 godina. I to država toleriše i dozvoljava. Da bi sad mu unuka potkačili u ovoj aferi, da je on isto se bavio, da se isto bavio podvođenjem tih devojaka. A njegov deda to radi već zadnjih 30 godina. Zašto? Što u Lipovačku šumu su dolazili političari, visoko kotirani, nazovi ovi biznismeni i tako dalje, i o tome se ćutalo. Mis Lipovačke šume. Najobskurnije mesto prostitucije u Beogradu. Zvonek Petužija Rojdenić. Pa, on čak i govorio javno o tim nekim stvarima. On je govorio javno, ali nije govorio... Devojka mlađa, ma nemoj, ma nemoj, 15-16 godina, pa volio bi njegovu neku ćerku da odvede od 15-16 godina, ako ima, pa da vidim kako bi on to, kako bi on to podneo. Ko njemu daje za pravo da maloletnu decu, ej, ti maloletnu decu dovodiš... Ajde da te maloletnice organizuje neka zvanična manekenska agencija. Da li me razumeš? Kao budućnost, perspektivu manekenstva, fotomodela, ali da to je to zvanično, Pavke, od strane nadležnih institucija, odobreno, uz prisustvo roditelja i tako dalje i tako dalje. A da ti vodiš u neke budžake tamo po Ibarskoj magistrali da se organizuje mis Lipovačke šume, devojčica od 15 i 16 godina, lascivno onako obučene, izvini, molim te, to nije normalno. To nije, Pavke, normalno. I sad njegov unuk, kao on se bavi podvođenjem. Ne unuk, era se bavi podvođenjem. Era. Veliki srpski pevač. Bolje mekeće, on ne peva, nego mekeće, ko hor koza, kad mekeće, tako on peva. I to je, to je ono što Milo Lompar, čovek, pokušava stalno da objasni. Mi dok ne budemo imali formirano kulturno stanovište u ovoj zemlji, sistem vrednosti uspostavljen ovoj zemlji koji afirmiše znanje, koji afirmiše profesiju, koji afirmiše kulturu, od ove zemlje nema ništa. Mi smo, Pavke, pogrešno postavili koga treba sahraniti u aleji zaslužnih građana. Neću da imenujem ljude, jer su mrtvi ljudi. Pa to je sve iskrivljeno i naopako postavljeno. Nemamo kulturno stanovište izgrađeno. To je ono Milo Lompar se čovek ubi pričajući o tome. Ali to ne benda niko 2%. Ti imaš fakultete koji generacije i generacije neškolovanih ljudi, totalno nekompetentnih ljudi izbacuju u javnost, koji će raditi sutra u državnim organima i bilo gde, koji će unakaziti ovu zemlju jer ne znaju ništa. To su jezive čoveče stvari. Jezive stvari. Ti imaš Jelenu Karleušu koja izađe i priča da li treba neko da se vakciniše ili ne vakciniše. Jelena Karleuš. Jelena Karleuš.
10-15 hiljada i tako dalje i tako dalje. Ona će da priča da li treba moje dete ili ja da se vakcinišem. Emisije, zadruga 1, 2, 3, 4, 5, parovi. Čemu to? Šta to afirmiše? Šta? Evo nek mi neko objasni, šta to afirmiše? Kaže, to je zabava za narod. Zabava za narod, jel' tako? Da gledaju. Daj ti narodu koji pošteno radi pare, pa će narod ide da se zabavlja u Narodnom pozorištu, u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, u bioskopima, na koncertima i tako dalje. Tu će narod da se zabavlja. A neće da se zabavlja da sedi u kući i da gleda prostitutke koje se dovode sa broda Sava, koje legalno rade tamo kao prostitutke. E, odatle, peconi, Željko Mitrović i ekipa dovlače te devojke i prave sa njima cirkuse tamo po tim, po tim reality programima. To država naša nemo posmatra. Pravosuđe i policija. Nemo se posmatra. To su sve profesionalne prostitutke koje tamo dolaze. Sve. Mnogi njih i ne kriju to. Ne, ne. Neki su i pale. Ne, pale padaju redovno, nikakav problem nije. Ima ona pijena iPhone. Ma, koliko hoćeš ih ima. Soraja. Pa dođe Jovana, ona sa Pinka, kaže, znaš šta, ona Soraja, to je tako jedno inteligentno stvorenje, ja moram nju da pozovem jedan dan u emisiju da dođe. Zamisli ti, čoveče, pored faca u ovom gradu, kao što je Milo Lobpar, Ković, profesor Slavenko Terzić, Čeda Antić, ljudi, Dragoslav Bokan i tako dalje. Ona će Soraju da zove u emisiju. Zato što Soraja ne može da dođe u Srbiju. Zato što je inteligentna. Profesionalna prostitutka koja u svom polnom organu prenosi po pola kilograma droge. Ja stojim iza ovoga što pričam. Ne pričam bez veze. Ja stojim iza ovoga. Kao profesionalac. Ne lično, ništa lično ovde nema. A zašto imamo onda to da se neki ljudi veličaju dan danas kao što je Knele, da se govori da je on... A ko njega veliča, majke, čega je on bio legenda, bre, uličar, jedan najobičniji sileđi i ništa drugo. Tako je završio. Nego u to vreme, Pavke, je bila kriza, subkultura ta bila je u naletu, ona kretenska, kako su je zvali, ona muzika, turbo folk i tako dalje i tako dalje. Znaš kad je krenulo uništavanje kulturnog stanovišta Srbije? Sa pojavom Lepe Brene. Kad je došlo do šabanizacije Srbije. Ja to zovem šabanizacija Srbije. I brenizacija Srbije. Dok se to ne uništi u Srbiji, dotle ćemo mi kaskati i biti jedna primitivna gomila. Šabanizacija i brenizacija Srbije. Ali eto... Ona je paradigma najvećeg srpskog primitivizma bila 80. godina. To je strašno bilo. Bruka i sramota. Ali ona je sad i privrednik. Ma možda bude šta hoće. Ona je kulturno... U kulturnom smislu taj kulturni trend koji je ona afirmisala je uništio ovu Srbiju, u kulturnom smislu. O čemu mi, čoveče, pričamo, bre, pa, mi smo, ovde da pitaš 90% klinaca u gradu ko je Bojan Suđić, oni pojma nemaju, bre. Ko je prvak Beogradske opere, pojma ljudi nemaju. Ko je napisao operu Carmen, pojma nemaju, bre. Mislili bi da je napisao Goran Bregović. To je, Pavke, problem. Milo Lompar je to sve čovek lepo i u tvojoj ovde emisiji zadnji put kad je bio, ja sam je dva puta odslušao. Ali ne vredi, ne, to ne dopire. Oni vole da slušaju ove gluposti o Arkanu i tako dalje. Ne možeš ti, Pavke, kako ćeš ti animirati ljude da idu sutra da se bore za Srbiju? Neće, bre, reće, nek ide Željko Mitrović pa nek se bori. Nek ide Mišković i njegov sin, pa nek se bori.
A zašto ljudi koji dolaze između ostalog i ovde govore da su baš bili bliski sa Arkanom, govore malte ne da su se 24 sata družili sa njim, a onda pitam sledeće, kaže ne, ja sam se s njim družio 24 sata. Ne znam. A za ovog nisam čuo koji to govori i ostalo. Ja znam ko su njegovi najbliži prijatelji bili. Znam. I poznajem te ljudi. Ko su njegovi prijatelji, baš u pravom smislu reči bili. Sad, kakve to veze imao, da li on bio dobar s Arkanom, nije, to meni ništa u principu, ne znači. Meni je žao što nisam poznavao Dobricu Ćosića, pa da sednem s njim da razgovaram o nekim stvarima, neke dileme koje me muče u vezi naše države, nacije, da popričaš s takvim tipovima, Vladetom Jerotićem, sa onim pokojnim Dejanom Medakovićem, koji je vrhunski jedan srpski intelektualac bio, da sam poznavao Miloša Crnjanskog, Borislava Pekića, ja bi se s tim hvalio. A to da sam poznavao Arkana, Jusufa Bulića, ne znam ovog onog, ne znam šta da se hvalim s tim, ne razumem. Pa mnogima je interesantno to da se govori da su oni bili sa njima i da su oni prošli zajedno sa njima sve to. Jeste. Pa su svi švorceri, nemaju kinte u džepu. Isto za Knela, kad se govori da ga služba i napravila i da... Ma kaka služba njega napravila? Ne može, dečko kad je bio je bolestan, on je jedan prebolovo, kad je žao tog dečka. On je dobar ovako malo bio. Ali imao je dva teška meningitisa i ostavilo je to posledice na njegovo mentalno zdravlje. I on je neartikulisan bio, Pavke, i zato izgubio glavu. Nije znao da se iskontroliše. Nije imao tu meru da kaže... Sa Pavke to mogu ovako, sa Žarko mogu onako, sa ovim onako. On je prema svima imao isti stav, a to ne može. I zato je izgubio glavu. Znači, bolesti ti. Ma, dva teška meningitisa kod dete prebolovo i to je ostavilo određene tragove na taj njegov temperament, na ponašanje i tako dalje. On je u principu dobru dušu imao kao drug, kao prijatelj. On je dobar bio, ali je neartikulisan bio. Da, i kažu da je preterao, da je... Pa, normalno, Pavke, normalno. Preterivo je u tim nekim stvarima, nije znao da se zustavi na vreme i prerano je izgubio glavu. Prerano je izgubio glavu. Pominje se Cvjetinović, Miša, da je on... Pa ne, zna se, to je samo pretpostavka. Pa onda pominje se ovaj Darko njegov... Ja sam čuo pouzdanu priču da ga je ubio Darko Ašanin. Da ga je Darko Ašanin ubio. A Miša Cvjetinović, opet, pouzdano znam da je ubio Darka Stanojevića u Štutgartu, koji je isto tu veče bio na vratima kod Knavata. A zna li se šta se deo uopšte Miša Cvjetinović? Miša Cvjetinović se vodi kao nestao. Ništa više. Isto kao u Voj Amerikanac. Vodi se kao nestao. Bez ikakvog traga o bilo kakvom znači, bez ikakvog traga da se radi o nekoj nasilnoj smrti i tako dalje. Ovde kod dvoje Amerikanca je bare nađen džip koji je zapaljen i tako dalje, a za Cvjetinovića ama baš nema ništa. To su ljudi koji su nestali, kao i Voja Amerikanac, kao i Solera isto. Da. Kontaktirali smo i nekoga vezano za priču Džambe, odnosno i Solere, pa nadamo se da će možda i moći. Za Soleru ima pouzdana priča da je ušao gore u kockarnicu kod Arkana, pucao u njegovu sliku i da su ga ovi momci odvalili od batina, da je stavljen u džip i da je odvežen u Erdut i tamo zakopan. Eto, to je priča koja ovako ide iz krugova Arkanovih ljudi. Čak ni porodica ne zna. Ne, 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 on se vodi kao nestao isto. On, Voj Amerikanac, Miša Cvjetinović, vode se kao nestali ljudi. Jedna od priča takođe koja je obeležila čak i ovaj kasniji period, dakle, relativno blizak sadašnjem trenutku, jeste i taj sukob Šaranovića i Bojevića. Da li tu služba isto upleva prste? Šaranović je bio stara garda kriminalaca. Stara garda. Slobodan?
i Slobodan i, i, i ovaj drugi njegov brat, kako se zvao. To je stara garda kriminalaca i imali su oni kontakte sa, sa, sa službom. Imali su. I ovaj, zašto je Luka ušao s njima u taj problem, ja stvarno ne znam. I tu je došlo do ozbiljnog sukoba. Do ozbiljnog sukoba, do mnogo mrtvih ovaj, ljudi. Oba brata su poginuli. I Slobo je ovaj drugi, kako je zvao, Brano Šaranović. Da. Je li tako? Brano, ja sam Branu Šaranovića par puta u gradu video da šeta, recimo, glavnom ulicom sa zamenikom Jovice Stanišića. Čovjek je isto Crnogorac. To ukazuje na neke stvari. Drugo, dobiješ kockarnicu slavi. Ta kockarnica, ok, njemu služi za zaradu, ali služi i da se malo ozvuči, da ovo i da ono i tako dalje i tako dalje. Sve to ima svoje stvari. Pa Brano je upucao onda Borisa Petkova zato što je Boris Petkov hteo da ubije Ljubu Zemunca. Zato ga je upucao Brano. Zbog toga je frka bila. A govori se da je u stvari to bilo na Giškinoj sahrani. Ne. Ne. Da tada... Ne, ispred kotkarnice zagrlio ga je Brano i pucao mu u leće. Ne. Iz 22-ke ga je upucao u leće Borisa Petkova. Znači nije bilo pucnjave iz... Ma ne bre. Na... Ne, ma nema veze, ja radio tada Pavke, kakvi bre, nema veze. Zagrlio ga Brano ispred kockarnice na Slavi, pucao mu u leće, u lopaticu ga pogodio. Kaka sahrana Giškin. Pa to, eto, to se često pominjao. Ne, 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 ne. Da se Petkov, koji je bio u bekstvu, vratio iz tadašnje Čehoslovačke u Beograd, samo da bi došao na sahranu. Ne, upucao ga je Brano, Brano ga je upucao ispred, ispred hotela Slavi. Bojović i takođe, eto, i tu je bilo isto stradanja, dakle... Ovaj... Pa jeste, ovaj dečko Nikola Jadan je poginuo, on je poginuo kao zbog osvete. To je osveta bilo. To je nisu krvna mogli osveta. Krvna osveta, jeste. Ne mogu brata, ubili su njega. Krvna osveta. Eto, vratili krv, kako oni kažu u žargonu. Samo zbog krvne osvete ubije. Kao što i Školetov sin skoro ubijen zbog krvne osvete. Isto. Isto. 18 godina kad je napunio, dobio po glavi. To je to. To je neko čekao da ona... Čekao da napuni 18 godina i doviđenja prijatelja. Vratio. Zbog Školeta. Dečku, ni veze nikakve nije mu nisiče. Eto. Koliko su ta deca zapravo žrtve? Pa ja sam u praksi imao, eto, u praksi sam imao, recimo, Cige Rakčevića su ubili sina bez ikakvog razloga zbog osvete isto. Eto. Dečko, 18 godina, student, dobar momak, totalno neupadljivo jedno stvorenje koje nema veze sa, sa, sa Pavke, veći smo ti ja kriminalci nego on. I izašao dečko da, da prospe smeće ispred zgrade, prišao mu, pucao mu u glavu, zbog Cige je ubijen. To je njegov, to je Ciga meni rekao. Njegov otac. Mnoga ta deca su i u inostranstvu. Ima tu malo duža priča koja je sad nebitna. To su likovi koji nisu mnogo... To seže taj problem od ubistva Batice Stankovića, od ubistva brata od onog Miše Kobre, Buće, što ga je ubio Batica Stanković, pa on počeo posle da se sveti. Sve je to vezano jedno za drugo. To je ceo jedan, jedan serijal bio toga Pavke, ali to su nepoznati toliko ljudi. Znači, ubijen je taj Buća na Zvezdari i ubio ga Batica Stanković. Posle toga ubijen je advokat Stojan Rađenović. Pa Miša Kobra došao u Beograd da vidi da li mi možemo da rešimo ubistvo njegovog brata ili će on da to reši.